Ja od 6 meseci opet čekam da mi dođe odobrenje od Ministarstva finansija da raspišemo tender za resurse u zdravstvu. Znači, mi nemamo u Ministarstvu zdravlja, nemamo sektor za kadrove, nemamo sektor za investicije, nemamo sektor za opremu, što su sve sektori koji su bili. Pa to se zove neefikasna vlada, izvinite, molim. Dobro. To je neefikasno Ministarstvo zdravlja, za koje ja od poslednjih 15 meseci odgovaram. Ali ne možete sve rešiti odjednom. Ste rekli da 6 meseci čekate odgovor Ministarstva finansija. Ako vi kao ministarka sedite pored Siniše Malog 6 meseci, čekate njegov odgovor, šta mi građani da pomislimo? Od oktobra čekam za digitalizaciju. Ne javlja se na telefon. Ne javlja se na telefon? Ne. Se vi šalite? Ne šalim. Govorite nam istinu? Govorim vam istinu. Da se ministar finansija ne javlja ministarki zdravlja na telefon? Ne. Pa znate za razloge? Ne. Nije vam to jasno? Ne.